Posle bezmalo pola veka stranstvanja, Ernest Šaler je opet u rodnoj Vojvodini. Ovde ste u Novom Sadu gde ste pre 80 godina rođeni i odrasli u ulici koja se nekad zvala Nemačka. Da, ona se zvala ranije Nemačka, a to je ovde kod bulevara, ćošak bulevara Oslobođenja, koja je nekada bila Ljubljanska ulica. I tu smo se mi igrali u Nemačku ulicu, osim toga sam ja odlazio u školu baš tu na ćošku Nemačke ulice i tu smo se sa drugovima u Nemačku ulici, tu smo se sastali, igrali futbal i pričali, ono što već deca rade u to vreme. Tu su bili razni i Srbi, bio jedan Bunjevac, pa Mađar, i pa Nemac, pa još jedan Nemac fabrici. Vi ste još Nemac? Ja sam Nemac. Otac je došao ovde 21. godine ili 20. godine, jel te? Iz Mađarske. Iz Mađarske, on je došao iz Budimpešte i kako sam ja čuo, on je došao, čini mi se, brodom, jednim brodom je došao. Njega je interesovalo Petar Varadin, jer tamo se i kasnije venčao sa mojom mamom. Ona je bila iz porodice Hoffman. Ona je bila iz porodice Hoffman, isto Donav Švabe, takozvani Dunavske Švabe smo mi, koji smo se nastanili ovde uz pomoć Marije Terezije i tako da. I verovatno, ne verovatno, nego tako su i moji roditelji, stari, deda, moj otac, koji su došli isto iz Nemačke. Oni su došli iz isto Švabenland, tako se zove i Švabena. To vam je istočni deo od Bavarske. A vi ste odrasli ovde u Vojvodini i naučili sva tri jezika? Tu sam naučio sva tri jezika, u školi sam, u osnovnoj školi sam naučio nemački i sa familijom. A moja pokojna baba, ona je sa mnom govorila nemački, a ja mađarski odgovarao. Prijateljstvo sa susedima Ernestu je 45. godine na kraju rata nekoliko puta pomoglo. Prvo, se vršilo, išle su straže, trupe su išle ulicom pa su legitimisali. I onda kad su bili blizu, onda meni jedan Srbin dodao jednu crvenu zvezdu, petokraku, da stavim na rever. Kaže, i stvarno tako je bilo kad su došli, onda mi koji su imali zvezdu, mi smo mogli da odemo. A kažete mi, zahvaljujući Srbima ste i izbegli logor. Da, došao sam ja kući i ima u toj Ljubljanskoj ulici bilo, sadašnje Bulevar Oslobođenja. I kad sam ulazio unutra, odmah na početku tog dvorišta, tu su stanovali Srbi, zvali su se Brkić i oni su, kaže, Ernest, dođi unutra. I onda sam ja ušao i onda sam vidio kako vode mamu, babu i sestre, brata u logor. A vi ste ostali kod Brkića? Ja sam kod Brkićević ostao tako jedno 10 dana, onda došla mobilizacija mog godišta. Pa sam se javio i onda su nas Mađare, Rumune i tako dalje su nastavili tu jednu školu, a to je bio radni bataljon. Tu ste raščišćavali posljedice bombardovanja? Bombardovanja, jeste. I onda sam bio dodeljen u jednu fabriku u Šumadijskoj ulici i tu sam radio sve do kraja dok nisu raspuštali logore i Nemci, znači i moji su došli onda kući i ja sam bio slobodan. Posle kratkog vremena opet mobilizacija i onda sam ušao u pravu vojsku, to je bila prva regularna srpska, jugoslovenska, nesrpska, regularna srpska, jugoslovenska vojska koja i otišao sam u Valjevo kao regrut. Posle 3 meseca su me nekoliko puta da dam, zvali u štab da dam biografiju. Posle od toga nekoliko meseci sam bio premešten još sa mojim drugovima u Niš, tamo je bila prva klasa pešadijskih oficira i tu sam završio tu školu rezervnih oficira, pa posle toga sa učinu onda zastavnika, sad je to potporučnik, bio premešten u Tvrđavo. I tako ste stigli opet u rodni Novi Sad? Odmah sam, i onda sam stigao u Novi Sad i onda sam opet upoznan ove moje nove drugove. Tu smo osnovali orkestar ABC.
Mnogo dana od tada je prošlo. Orkestar su osnovali Boris Veselinović, Boris Kobal, Mihajlo Kelbin. Ernest Šaler je bio prvi vokalni solista koji je uživo pevao za Radio Novi Sad, gde se zaposlio kao muzički redaktor. U to vreme je upoznao Veru Popovicki, sekretaricu direktora radija. Mladi bračni par nije imao sopstveni krov nad glavom. Ernest je otišao u Nemačku i utvrdio da za mlade ljude tamo imaju obezbeđene stanove. Doznao sam da mi možemo dobiti odmah stan čim stignemo tamo. Evo da sam vratio nazad i dao otkaz državljanstva. Tako je moralo? Tako je moralo, to je normalan, legalan put. Vera nije otkazala državljanstvo, ona je zadržala njeno državljanstvo. Vera je Srpkinja po ocu, a Čehinja po majci. Po majci, da, Kočova. I tako da, kad smo izašli napolje, dobili smo odmah i stan, i ona je dobila zaposlenje tamo na radio stanici, na radio Saarbrücken, to je ono vreme bio poznata radio stanica po tome što su imali divnu zabavnu muziku. Na toj radio stanici emitovana je Ernestova pesma Pismo majici, nastala u Novom Sadu. Ne plači majko, to je dalo. Tamo u Nemačkoj gospodin Šaler je deci predavao likovno i muzičko vaspitanje. Raspuste je sa Verom provodio u Jugoslaviji. A ko je taj život trajao 50 godina? Pre dve godine vas vaša Vera Popovicki da, napustila. Da, baš 51 godinu smo bili venčani. Sad živim tamo sam, ovde sam, tako da sad stalno putem tamo, ovamo. Jeste li vi iz onog ili ovog sveta? Kako se osjećate, gde ste kod kuće? Ja sam, ono što kažem danas ljudi, iz Evrope. I ovde sam kod kuće. Kad odem tamo, onda sam i tamo, samo ovde sam više kod kuće. Evropljanin Ernest Šaler sledećeg meseca ide u Nemačku, noseći sa sobom svoj svet sećanja na mladost i prošle dane sreće.